to je prvi put u nekoj novijoj istoriji kluba, kako klub nosi ime Magnet, da je to prva kategorija. Da li je to tačno i koliko je to značajno za klub Magnet? Pa jeste, ovo je, od kad sam barem ja u klubu, koliko se ja sećam, prva kategorija, prvi put organizujemo iz kalendara istočne Srbije turnire, mini tenis, juniorski tenis, ali... Ali ovo je, znači, u okviru Teniskog saveza Srbije vam je ukazano poverenje, jer verovatno i vide da stvarno se trudite da uvek ugostite lepo sve goste. Trudimo se. Da. Kako ste zadovoljni nivom, takmičarskim nivom ovde na ovom turniru? Pa zadovoljni smo, ja mislim da je tenis baš zadovoljio, znači da je jako dobar kvalitet. Šta je sve pripremljeno od nagrada i sa kojim sve sponzorima sarađujete da obezbedite tako lepe nagrade? Pa je ovako, znači, što se tiče nagrada, obezbedili smo nagrade za sve učesnike turnira. U vidu turističke organizacije imamo jako lepe poklone, reklamne materijale, šolje sa pozdravom iz Knjaževca, onda imamo od lokalnog našeg sponzora, znači po majicu, svako dete dobija jednu plaketu da se seća na današnji dan, jednu diplomu od nas. Mi imamo takođe dobru saradnju sa Babolotom, potpisan ugovor, jedan voucher u vidu popusta pri kupovini opreme kod Babolota. To lakše roditeljima, da, pojeftini. Da. I imamo jednu baš ekskluzivu što se tiče pomoći od grada sa hotelom Stara planina. Svi polufinalisti dobijaju jedan voucher za dve osobe u hotelu Stara planina. Da, to je stvarno vredna nagrada, pa sad će se svi potruditi da uđe u polufinale. Pa, jeste. Da. Znam da je klub vrlo aktivan, da ima i taj takmičarski pogon i u 10S programu i do 12 i do 14 godina. Pa koje su najvažnije aktuelnosti? Znamo da ide i ekipno prvenstvo kvalifikacije regionalne. Da li ste spremni za ekipno? Pa jesmo, za ekipno imamo ekipu i kroz muškoj konkurenciji i u ženskoj do 14 godina. I tako, nadamo se uspehu. Vežbate i drugoli, single. Da. Znači, plasmanu u finale se nadate? Pa, nadamo se, da. Koje se turniri očekuju u tokom letne sezone da se organizuju? U tokom letne sezone imamo turnire iz mini tenisa, narandžastog crvenog nivoa, i imamo iz juniorskog, imamo jednu četrnesticu, pred kraj leta, mislim, septembra, da je tako nešto u pitanju. I to je to što imamo iz letnjeg kalendara. Stvarno vidim da su ovde vredne i lepe nagrade i zaista to znači puno deci i stvarno je lepo i što je opština rešila da pomogne i da turnir učini još lepšim, pa ako možete malo detaljnije da mi kažete o tome šta je sve u okviru nagrada predviđeno za... Što se tiče nagrada, mi smo se ove godine, pošto je ovo prvi turnir Timočka krajina Open prve kategorije, odlučili da nagrade budu onako primerene tome, pa smo doneli odluku da svim polufinalistkinjima dodelimo vikend u Patrikovom hotelu, najboljom hotelu koji mi imamo ovde na Staroj planini, hotel Stara planina. To je stvarno lepa nagrada i da, i sa roditeljem još mogu i sa naravno. Vidite, mi smo mala opština koja prilično sredstava ulaže u sport. Juče smo imali jubilej 25 godina Sportskog saveza Knjaževca, gde je naravno i teniski klub Magnet, još jedan teniski klub koji imamo ovde bio u tom defileu učestvovao, donose nam vredne nagrade, deca stvarno puno rade. Teniski klub ima 11 klubovskih, je meni poznato, registrovanih igrača. Da, što je za grad veličine Knjaževca sasvim... Dobro i odlično. Tako je, znači, ja ću malo da kažem to uopširnije, mi znamo, imamo potencijale izuzetne preko Stare planine, Regoške banjice, izuzetne uslove za pripremu sportista i mi bacamo akcenat u narednim godinama na kampove, sportske kampove, gledat ćemo da animiramo što više klubova iz svih sportova da dođu. Da povežete i te turističke potencijale. Apsolutno, znači idemo u taj sportski turizam. Naravno, tenis je tu visoko rangiran što se tiče naših prioriteta. Da, imate ovde i stvarno
da. Lepu infrastrukturu, četiri terena. Tako, i planiramo da radimo i neko proširenje, ove renoviranje, nešto ćemo vidjeti šta će opština moći da, da uradi što se toga tiče, sigurno nećemo da stanemo. A ja bih se opet osvrnuo ovaj turnir, nadamo se da će postati tradicionalan, on je ove godine podeljen, znači ove devojčice su u Knjaževcu, dečaci u Zaječaru, nebitno je kako, mi naravno gledamo da regionalno tu unutar sarađujemo, tako da dobro sarađujemo i sa svim gradovima. I to je prepoznao Teniski savez Srbije apsolutno, i da organizaciju. Da, apsolutno, da. Nadamo se da ćemo, kažem, sledeće godine podići i taj, što se nagrada tiče, naravno motivi su i bodovi svim učesnicama i učesnicima, ali, ali naravno da i ta nagrada je motiv. Znači, tako da ćemo gledati da to podignemo na viši nivo i da malo ovaj... Onda će biti još više učesnika, učesnica i učesnika. Da, da, naravno, da ne, da ne zvučim kao neki lokal patriot, ali da malo, što se kaže, pomerimo od epicentra Beograda malo to na periferiju. Da, dovde se i evo, mi smo došli, da. Stigne se za 3 sata i malo, malo jače. Znači, da. Ima, dobar je put. Jeste, da, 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 da. Mislim, mogu, ovaj, dosta se radi, mi smo dosta infrastrukture uradili u pomoć države i mi ovde što, je, što se nas tiče, ali bit će to sigurno bolje i nadam se da će sledeće godine biti još bolje organizovano. Znači, mi vam želimo da, da uspete u tome i znam da, da i klubu ovaj, znači da, da, ima, da može da se osnovi i na podršku grada i u smislu promocije, a naravno i u smislu i finansijske podrške. Apsolutno sve. Hvala. Drago mi što ste došli, što ste ispratili turnir i hvala. Vidimo se u svakom slučaju u sledeće godine. Svakako, svakako. Hvala. Trudimo se da ovaj, pratimo sve. Vidim da stvarno je organizovano ovaj Timoška krajina Uka na vrlo visokom nivou. Možete li mi reći kako ste zadovoljni odzivom i kvalitetom takmičenja i uopšte ovaj, malo više o ovom turniru koji se prvi put održava? Pre svega želim da vam poželim dobrodošli u Uka na Suprozu. Da vam zahvalim na jednoj odličnoj saradnji koju imamo, da kažem, dugi niz godina. I svaki put je sve lepše. Da, i da vam poželim da se osjećate kao kod svoje kuće ovdje kod nas. Teniski klub Mas Timok je danas organizator prvenstva Srbije, prve kategorije za takmičare do 14 godina, otvoreno prvenstvo Timočke krajine. Odziv je dobar, tu je 20-ak i nešto takmičara iz da, cele Srbije. Za prvi put je, da kažemo, solidno. Očekivali smo malo više, iskreno, ali... ali... Ima puno turnira i... Tako, ima puno turnira, kalendar je pust, tako da... mogu da najdem da je odličan nivo tenis. Da, to. Znači, kvalitet je jako dobar, jako dobri igrači su ovdje kod nas. Mi iz kluba imamo dvojicu koji su igrali, čak prošli su prvo kolo, to je Danilo Jovanović i Maksim Visaljević. Njih mogu i ovako zvanično da pohvalim, ali ova deca što su, znači, došle iz cele Srbije, iz Beograda, iz Vojvodine, Kikinda, i odlični su i visok, vrlo visok nivo tenis. Da, vidim da ima, da ste pripremili stvarno lepe pohvale. Tako je, mi smo se potrudili u skladu sa našim mogućnostima da obezbedimo za, za takmičare. Svi takmiči su dobili majice našeg sponzora Fergusona, to je od našeg prijateljskog drugara iz Knjaževca. Zahvalio bi se i Aci na saradnji iz teniskog kluba Magnum iz Knjaževca. Mi imamo vrlo dobru saradnju i odličnu komunikaciju, tako da smo... I Teniski savez Srbije znači to prepoznao. Tako, tako je, i nadam se da smo opravdali ukazanu čast da organizujemo turnir prve kategorije. Za sada su, vidim da su svi zadovoljni, za sada dobijemo pohvale, vidit ćemo kako će biti nadalje. Tako da, pored Fergusona koji je bio sponsor majici, to je naš prijatelj knjižara Millennium koja je darovala svoje nagrade, školski pribor za sve takmičare i naravno jedan veliki naš prijateljski sponsor našeg kluba, to je firma Babulat koja je dala vouchere u vrednosti od 55 evra. Tako da je to velika zahvalnost i Babulatu. Da, i to je pomoć roditeljima da... Tako je, tako je, pri nabavci opreme, da, da, velika pomoć, tako da sva deca su dobila taj voucher, svi učesnici turnira, tako da je to jedan veliki vid pomoći. Potrudili smo se da obezbedimo i jednu novinu da uvedemo na ovim turnirima. Obezbedili smo akreditacije za takmičare i za osoblje turnira. To njima puno znači, tako da se prepoznaju. Tako da mogu da se prepoznaju po tome i jako su zadovoljni.
Da, što se tiče novosti u klubu Astimok, znam da ide i ekipno takmičenje i već koji turniri slede tokom letne sezone. Tako, mi smo u pripremi sada ekipno takmičenje, prijavili smo ekipe do 14 godina i u konkurenciji dečaka i u konkurenciji devojčica. Očekujemo naravno pre svega dobru igru, pa ako dođe dobar rezultat, zadovoljni smo. Da, da. Igraće se, to je na programu, mislim, 29. na Tažu u Nišu. U Nišu. Posle toga mi imamo ovde kod nas organizaciju i školskih igara mladih, to sportske igre mladih, gde takođe učestvuju naši takmičari. Mi već imamo prošle godine pobednika Balkana u Splitu, Danilo Jovanović, tako je, Danilo Jovanović, da. Trudimo se ovde, radi i besplatna školica tenisa kod nas u klubu, trudimo se da animiramo što više dece, pre svega sportom da se bave. Jeste zadovoljni, mislim, odzivom, da li se popunjava vaša škola? Jeste, s obzirom da je sad kraj školske godine, tek očekujemo priliv dece, dolazak dece. I vi ste aktivni, ja pratim na društvenim mrežama. Mi obilazimo i škole, i vrtiće, radimo tu promociju tenisa. Ajmo, ne! Tako da to je jedan način da bi privukli decu da se bave sportom, da ih odvučemo, da kažem, od tih mobilnih telefona, laptopova i tako dalje. Tako da trudimo se tu da bude jedna zdrava sredina, pre svega za bavljanje sportom, za jedno dobro društvo i za sada toliko uspevamo. Eto, želim da vam da bude što više dece u tenisu i da naravno ovaj turnir, pretpostavljam da je cilj da preraste u tradiciju. Tako je, mi se trudimo, znači, vidite i sami, dosta je dece došlo, mislim da su zadovoljni, svi obećavaju da će doći i sledeće godine ukoliko bude i daćemo sve od sebe da bude tradicionalni turnir ovde kod nas. Mi ćemo prikazati što više, pa sledeće godine da onda dođu i drugi. A vi ste već pozvani i za sledeće godine. Hvala, eto, hvala. Hvala i vama.
Bićemo na Mali Grač. On s babom i s dedom došao. Sve je to ne. Ćemo sad, zadnji da... Pa ne, ja znam kako se, kako da svi da se gleda. To da ne. Tamo! A ne, ovo, kao malo bliže, malo bliže. Tako je, da, valčan od babalata. I da se sećaš. Možda da ima nešto. Da, da. Sigurno. Ajde ćemo, zajedno. Oh, I found him!
sezone dosta, majice. Hvala ti! Ajde ovako stani da se slikamo. Namesti tamo da se slikaš. To. Može ovako. Izvoli. A diplomu? Čekaj, stani pa ne ide da stavim se. A pa sad, ja ne znam. E, tako. Nećemo znati kako se zove. Ajde, pokojamo doći. Može i odmah. Osme. Ajde, jutro smo i si ti. Može. Čekaj još poče. Sve će vidjeti. Ja... Strajk breher, ček, samo da prođe ovaj. Tvoja strana? 5 minuta i srećno da večete. Thank you.
Ne treba.